ja bi počela ovako. Za ovu famoznu izjavu od ove vaše devojke našla sam jedan komentar od jedne docentkinje na Filološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Doktor Milica Dinić-Marinković se zove žena i ona kaže za hrabru izjavu devojke šta te boli kurac. Da. Ona je rekla, to je idiomatski izraz utelovljen, figurativan i afektivan, dijahronijski i dijatopijski rasprostranjen na širem južnoslovenskom i balkanskom području. To je u stvari način da se primereno komunikativnoj situaciji adekvatno odgovori na nedozvoljeno pitanje. E sad. Drugim rečima, narodski jezik. Je li to drugim rečima narodski jezik? Da. A što su se pobunili? Koji se pobuni najviše? Ne znam, ali iskreno, mislim, meni je prvo bilo smešno kad sam video kao da se ljudi bune i onda pa se mi iznerviralo, zato što ti sad kao, ti gledaš šta rade, ajde da kažemo, njihovi novinari, znaš, tih tabloidnih medija, medijskih, razumeš, znači tu nema nikakvih, znači, normi ponašanja, ne znam, morala, granica bilo kakvih, razumeš, znaš, da ne znam, je neko došao i ta devojka koja je poginula, da je, znaš, otkrio i da je sliko, razumeš, i da idu slike direktno, razumeš, u Informer i sve to, i kao to je nikom ništa, razumeš, kao u fazonu oni nisu takvi, a kad neko naš, razumeš, kao bukvalno ih stavi da im je mesto, a pritom ja mislim da su služili mnogo i gore, a onda su u fazonu, bože, kao svašta, razumeš, to su ljudi koji se sablažnjavaju, znaš ti koji je to tip ljudi? To ti je onaj tip ljudi koji vidi ako čovek leži na pločniku, on ga preskoči, zato što misli ili je narkoman ili se napio, razumeš? A sutra kad se desi to nekom njegovom, tipa ima dijabetes, pao, on će pitati, bože, kako smo mi to narod, niko neće pomoći. A on prvi nije tako pomoći. Znači, to ti je bukvalno ta sorta ljudi. I onda sad imaš ti to kao, daš, ja ne znam šta je to ljudima čudno, iskreno ne znam šta je ljudima čudno, jer kao prvo zaslužili su mnogo gore od toga, a kao drugo, ništa tu nije rečeno, to je naš narodski jezik, mislim, to je... Ne je u pitanje, ovde bar se tako misli, ne je ovde kao u pitanje vokabular koji koristi omladina, pa da se neko sablažnjava. Ovdeka je pogolemo pitanje, bar spored mene, otkude pravo na novinara od takav jedan medijum i korumpiran i provladin ili ne provladin, propozicijski ili proopozicijski, više to omladinu ne zanima. Otkude pravo na jednog reportera da pita kako se ti zoveš? Jer odmah se pomisli da neko negde pravi liste, neki spiskovi. Što će vu na novinarku ime na anketiranu osobu? Mladu ili staru, ne je bitno. Možda je to i pravo pitanje. Ali gledaj, isto to mora shvatiti. Ti novinari, mislim, to nisu ni novinari, ali nema veze. Oni su navikli da rade što će. Znaš, i oni sad imaju toliko neko, razumiješ, znaš, da oni u njihovoj glavi misle da može kao da radi što će, dok eto, nije naletela na to devojče koja rekla šta te boli kurac, razumiješ kako se ja zove. Mislim, prosto šta... Ali kažem ti, mene više u toj situaciji iznerviralo to kao bože, kao, kako ona može da psuje. Ja ne znam, mislim, dobro da nije pljunuo, ja bi pljunuo, sigurno. Da? Mislim, bilo ko, znaš da ti se unesu u facu, znaš. A s druge strane, kad je bila ona situacija, kad se onaj lik unuo onom dečku u facu na ovoliko, pa on bio miran, znaš, kao nikoga nije nešto kao mnogo hvalili, jesu ga hvalili, ali kao, znaš, kao da ljudi jedva čekaju da nešto su radi što im kao ne odgovara, da bi moglo kao da se, eto, znaš, jer kao navodno svi smo i baš mnogo fini. Da, imamo i mi taj defokus javnosti. Prosječan Srbin, ako je nešto, on je baš onako mnogo fin. Da, i onda kodma psiholozi, parapsiholozi, omladina nevaspitana, nekulturna, bezobrazna, drska, pa traživ izvori, da li su roditelji, da li su baby boomeri, zašto nam je omladina ovakva kakva je, dok se pravi što se sve pravi umeđu vreme. Nama kakva je država, mi dobri da imamo omladinu. Ali ima jedan ovdeka fenomen što me zabrinjava mnogo, a to je deka mi za takvi izjave
ajde gi kažemo hrabri, jer mora da gi kažemo дека su hrabri, na našu omladinu, mi doznavamo isključivo od internet. Mi ne možemo da ne beše viralno ovoj video, da ne postoji ljudi kako tebe, da ne postoji, ne znam, Urban Revolt, stranice koje i ovde pratimo, mi ne bi znali. A gledaj, mislim, dobro, vi ste tehnički druga država i do vas je sad kao selektivno opet šta može da dobije. Znaš, oni se trude u Srbiji da što god da može da se kao ne proširi, ali znaš, sa društvene mreže to je prosto nemoguće ne znaš, a obzirom da je verovatno ovde ekipa kod nas ista kao ekipa kod nas ili verovatno jako slična, da prosto ne odgovara njima da i vi znate šta se radi kod nas. Ali nemoguće te stvari sakriti, mislim, prosto nemoguće. Kad misliš deka počna sva da se gasi, ne nezavisni medijumi? Pitanje je mnogo sintagma nezavisan medijum, što znači u današnje vreme. Ali kad misliš deka od kad datira to da ve gasiv? Misliš kao od kad datira to da ne se čuje jednostavno, da budete toliko zatvoreni, a da se propagira deka ste i vi kako nas, nekoja si treća, četvrta ekonomska sila na Balkan. Od kad počna takva propaganda? Pa gledaj, od kad su, mislim, kao prvo svakoj vlasti treba jak medij. I to je ono, znaš, kao manipulacije 1/1, gde su oni shvatili da njihovo biračko telo i ljudi kojih oni mogu da dopru u 70-80% slučajeva su ljudi koji gledaju te medije i da se onda ta propaganda širi tako na taj način. Znaš, mislim, prosto je nemoguće koliko god taj naš predsjednik bio lud. Znači, bukvalno čovjek u problemu, psihičkom. Ja i dalje mislim da on nije toliko lud da veruje ono što priča. Ako me razumiješ, jer on to priča zato što zna se kome to se servira. Prosto, a ovo ostalo, to je jako mali procenat ljudi, zapravo i nije, izvini, sad ima tih mladih ljudi i sve to, ali opet, znaš, sve to funkcioniše na taj način da prosto dolazi do tih medija koji to pakuju i plasiraju tim biračkom telu, tom njihovom, na način koji njima odgovara. A ako od mene pitaš kad je prestalo da postoji medij kao medij, nezavisni, zavisni, to je kad su prestali postoji novinar, u smislu istraživačkog novinarstva. Znači, kad se sve prebacilo na portale i da si ti imao samo da, ne znam, izašla je vest ovamo, ti si je preveo i prebacio ovamo i kao naveo si izvuk. Znači, to nije novinarstvo. Novinarstvo je nešto, znaš, ozbiljnije i drugo, ali nemaš više, znači, imaš možda 4-5 istraživačkih novinara u Srbiji. Dovađaš od Trstenik, mnogo pomala sredina, za razliku od Kumanovo, barem sprema žitelji, barem sprema ono što ni servirav na popisi oficijalni. Svakako je pomala sredina, ali koliko vi je taj sredina pravo ili samo proporcionalna u odnos na koliko ćaci imate. I da li može da se kaže deka u pomali sredine je pogolem broj na takozvani ćaci land? Mislim da je procentualno manje više svud isto. Da se mladi ljudi, znaš, sad nas konkretno u Trsteniku srednjoškolci, ajde, znaš, osnovci ne možeš da računaš, oni su mladi, ali znaš, srednjoškolci, to što je po višim školama, da je to usmereno u nekom pravom smeru, ovo ostalo što je po državnim firmama, državne službe, opština, komunalno, znači sve to su ćaci. Znači, i ja mislim da je to u 95% slučajeva po svim drugim opštinama, samo sad ti vidi da li opština ima 100.000 ljudi ili 200 ili 50, nije bitno, ali da opština, kao, čak i ja mislim, u malim gradovima mnogo više to je izraženo, zato što mnogo su više ljudi uslovljeni tim poslom, razumeš, jer u maloj, ako ti ne odeš na miting kao vozač hitne pomoći i oni ti daju otkaz sutra, ti ne možeš da nađeš drugi posao. U Beogradu možda možeš. Znaš, jer je nekako veći grad, pa ćeš naći nešto drugo da radiš. Ovamo, jako teško. Kažu da je sloboda izbor. Zar toliko ljudi nema izbor? Zar toliko ljudi ne može da najde drugu rabotu? Zar su toliko ljudi, pa ne je neka na kraju dana i neka plata administrativna za da toliko mnogo guši slobodu, ako ništa drugo, na sopstveni deca? A gledaj, ja mislim da mnogi ljudi misle da nema izbor.
Znaš, a tehnički ga imaju. Mislim, ja sam milion puta pričao sa par drugara koji rade u državnim službama i sad, kao, brate, moram, znaš, žena, dete. Ja kažem, brate, evo, odveću te ja sa mnom u Saudi Arabiju, ćemo pravimo plastenike i staknike i imat ćeš duplo veće plate nego što imaš tada. Znači, ne moraš. Znači, prosto ne moraš. Pa kao, znaš, ne ide mi sad kuće. Znači, nije do izbora da moraš, nego ti je lakše. Znači, lakše ti da sediš tu, da si u nekom upravnom odboru, ti imaš jednu platu, pola plate, to, i to je to. Dobro, oni ni nametnuje celo vreme, u stvari, ovo je industrija straha. Jeste, ali imaš i dosta ljudi koji idu u liniju manjeg otpora, jer im je lakše. Znaš, ja nisam iz takve porodice, znaš, mislim, moji roditelji su takvi ljudi da, ja sećam da je bilo slobodno vreme. Znaš, da nikad se nije tu nešto kao kalkulisalo mnogo, znaš šta, nego su uvek radilo šta je ispravno. Znaš, ali nemaš to, mislim, ljudi su nekako, ima to da što kažeš, što u strahu, misle da kao nešto moraju, ali ne moraju. Znaš, pritom ja ne pričam ovdje o čoveku koji je polupismen i koji, ne znam, mu je taj posao, ne znam, od 56.000 mesečno, kao to je to. Nego ja znam ljude koji su obrazovani, koji tu platu, recimo, koji zarade u Trsteniku, u EPS-u ili gde, bi ovako mogo zaradi vrlo lako. Znaš, da nije u stranci i to, ali kao, znaš, ja moram. Nije, brate, da moraš, nego ti lakše. E pa dobro, ne se vika za džabe, deka, čuje si ga onaj, deka poslednji rat ke se vodi za istinu. Poslednji rat ke se vodi, a to je ke bide rat, do sada su bile bitke. Da, a bile su i izgubeni mnogo. Ali poslednji rat definitivno ke se vodi protiv neznanje, to je što kažeš polupismeni, protiv agresiju i protiv da se pronajdemo sami sebe. I ne vikam deka svi treba da idemo u šumu i da živimo ko Amiši ili svi da idemo u Saudi Arabiju. Ma nema, ne može. Ne čak i izolacija nije rešenje, nego mora ti funkcioniš u društvu, ali to društvo mora bude po nekoj meri čovek. Znaš, jer to je, kako ti kažem, ja ne, opet ti kažem, mislim, ne možeš ni da isključiš te polupismene, znači ih ima mnogo. To je najgore isto stvar, što, znaš, ti polupismeni, neobrazovani, to ali kao njih na stranu. Nije njih na stranu, brate, to ti je Informer, to ti je, znači, sve to. Mnogo golema mašinerija je Nemanja. Jeste. To je ne može da se simne više. A ljudi koji su inteligentni, a koji su isto na njihovoj strani u mašineriji, oni znaju vrlo dobro šta je istina. Znaju oni tu vrlo dobro šta je ispravno, šta nije i šta je istina, ali se ponašaju na taj način jer im je lakše, jer idu liniju manjeg otpora, jer prosto ne znam. Znaš, kao, imaš ti isto što je ova vlast uradila, što je, oni su okupili ljude koje u životu niko nije pitao ni zašto. Razumeš? Koji su uvijek bili, znaš, kao igramo fudbal kao klinci i njega biramo poslednjeg, razumeš? Nikoga nije zvao nikad idu u grad, nije imao devojku, razumeš? Znači sve to, ti ljudi su sad na funkciji. I on se prvi put u životu sad pita za nešto. I on to neće da ispusti nikad. I onda normalno da on go oseti go tu i moć. Jeste. Ne li? Jeste. Jer čovjek ako je pametan i ostvaren, i ako si mu da neku funkciju, to on njega neće promeniti. On samo da obavlja taj posao na toj funkciji onako kako treba. Ovi su u fazonu sad imaju moć i to neće da daju nikako. Mislim, mirnim putem neće. Slušam jednu prekrasnu profesorku na Univerzitetu Beograd kako ovu održa krasno predavanje na Brnabićku. Ne znam šta vam je sad Brnabić, ona nije više premijer, šta je? Ja mi znam predsjednica Skupštine. Da, predsjednica Skupštine. Nisam sigurno, ali mislim da je. I došla lično da nadgleduje istragu za mrtvu devojku, najde na univerzitet, a ne znaje ni deka ne se vika Beogradski univerzitet, nego se vika Univerzitet u Beogradu. Znači, ona ne znaje osnovne stvari i ovaj profesor kao vika, krasno vu drži predavanje. Zašto ste došli? Što vi pravite u stvari ovdeka? Osim samo što se slikate. I ovaj go gleda bledo i pitam se, kako tije ljudi nema bar malce stid kad ke otide doma pred da si legne. Svi oni što su na funkciju. Raboti se za mrtvi, mladi ljudi, za koji niko ne ponasa odgovornost. Ne se raboti za slikanje i za tu moć. Jasno, ali mislim, kažem ti opet, mi tu tražimo nešto čega nema. Razumeš, jer mi igramo na tu kartu nekog zdravog razuma i savesti i nekih normi lepog ponašanja, što kod njih ne postoji. Evo ti sad
o ovome nisi razmišljao 100%. Sećaš se kad se desio Ribnikar u Srbiji? Da. Pazi sad ovo. U vreme kad se desio Ribnikar, ni Brnabićka, ni predsjednik, niko nije otišao u knjigu žalosti, koja je mu bukvalno 150 metara od kancelarije. 150 metara je ta škola od njihove kancelarije. Da se Ribnikar desio u ovo doba blokade i sve to, oni bi dali sve od sebe da iskoriste da je to opet delo, kao sad sve što loše što se desi u državi je kao delo blokadera ili, jer oni sad upiru da bukvalno sve loše što se desi da predstave da je to deo nas. Znaš, znači da to je ta druga Srbija koja ruši ustavni poredak i sve to. Devijantna pojava omladine. Da se Ribnikar desio u vreme sad blokade i protesta, budi sigurno da bi išli da se slikaju i da se upisuju, da se potpisuju i da idu kod porodica i sve to. A to se ništa nije desilo, jer kad se desio Ribnikar, bilo je, ajde da kažemo, stanje u državi mirno. Znaš, ne interesuje što bi oni išli sad, razumeš, da izjave saučešće porodicama i da se upišu knjigu žalosti. Kažem ti, njena kancelarija kao predsjednica Skupštine je bukvalno 150 metara na te škole. Ali nisu otišli. Znaš, bio je nešto kao, ali to je, mislim, vidi se da fotomontaža kad je bio Vučić da se kao upiše u tu knjigu žalosti, to, mislim, vidi se iz aviona, ali, eto, da se to desilo sad, znači, o tome bi brujali mediji, razumeš, non stop. Kako je to posle iznutra, kako su to opet, znaš... Stranski službi, imamo i mi ovdje vikavga stranski službi. I, znači, isti je terk i ovdeka i možu slobodno da kažu na cel Balkan. Odma je ili opozicija, ili strani službe, ili šarena revolucija, ili ovo. Ja se divu na studenti što ima još uvek istrajnost da na nekoj svoj način istraje u sve ovo. Jer ako za nešto smo različiti Makedonci i Srbi, onda smo definitivno različiti po tu istrajnosti i po organizacijski sposobnosti. Kako ga gledaš razvoj lično na situaciju? Zato što jutros gledam, ima protesti, ima Novi Sad, ima Bor, ima, ako ništa drugo, ima i sprdnja za ono što je nedavno bilo u Kanjiži, za defokusiranje javnosti i takvih stvari. Kako gledaš razvoj situacije? Misliš da će popustiti i na koji način? Ne znam. Jedno vreme sam mislio, razumeš, to je ono, znaš, kako krenuo to nekom uzrasnom putanjom i shvatalo sve veći momentum, bio negde, kada je to bilo u martu prošle godine, kada je ono tipa 1 milion ljudi bilo u Beogradu. Dobro, posle toga jesu, i ja sad verujem da, znaš, studenti i ti klinci stvarno imaju neki dugoročan plan, koji ja uopšte nema potrebe da znam, znaš, kao znaćemo šta treba kad bude vreme da znam. Ali, i jesu istrajni i jesu uporni, ali opet, kažem, to su sve fini, mladi ljudi koji imaju moralne norme i znaju kako se ponašaju i kao mogu se ponašaju do određene granice, koji neće preći. Razumiješ, prosto takvi su ljudi, dobri su ljudi. Znaš, ali strana protiv koje se mi borimo nema nikakvih moralnih normi, nema granica i ne postoji ništa što ne bi prešlo. Mnogi kažu da Vučića gledaju kao večiti premijer ili da on jednostavno dosadi mu možda ili bide pod nekakav pritisak, ne veruju od Evropsku uniju, ali ajde da kažemo od nekoj drug pritisak i deka sasvim sigurno ke se spakuje. Što misliš, ke otideli u Ameriku ili u Rusiju? A ja ne znam, ja mislim da on sedi na toliko stolica da on više ne zna gde može i gde ne može. Sad, bile su neke kao priče da bi kao eventualno išli u Španiju. Mislim, to je što se ja negde čuo usput, ali mislim da je nešto kod Amerikanaca, nije on preterano dobrodošao. A pritom ne vole ga ni Rus. Zato što on kao ima, on nekako misli da je samo on pametan, a svi ostali sad glupi. Znaš, pa kao sa jednima priča jedno, s drugima drugo, opet radi ovamo, ovo namo i na kraju sad, desit će se nešto. Ali radi Nemanja, non stop je na televiziji. Od jutra do sutra. Što kaže, ne znam ko je pričao, mislim ovaj profesor Kavčić skoro. Kaže, brate, on je danas imao tipa 8 gostovanja na TV-u. Znaš, ti da odeš, treba da odeš, treba to ozvuči, treba se spremiš, treba to pa da odeš na sljedeće. Znači, ti danas imao 8 gostovanja na TV-u,
to ti je 10-12 sati, znači si izgubi. Pa kad radiš, šta radiš? Znaš, to je priča za te penzionere, za tu ćaci generaciju, razumeš? Pa što za penzionere? Сега беше у Врање скоро и баш ми еден пензионер и еден помлад човек ми кажуев да ти се пофалимо, Ивана, и беше митинг, Вучич ни доваѓа и мораше да идемо и ми, да не усликав. А што да правимо? Викам, добро, stvarno li ste, pošto jedno vreme isti ti ljudi, oni su hvalospjevi imali za Vučića na početak. Ako ništa drugo, znaš onaj klasično razmišljanje od starih, evo da kažemo, ako ništa drugo, čovek non stop na televiziju, znači on se trudi, putišta ni gi napravi, vidi gu grdelička klisura kakva je sada, znači on nam je sve napravio, to je bilo tada, a sak vikav, morali smo da se slika. A zašto morali smo? A zašto Makedonija je morala da pošalje 11 autobusa za podršku na Ćaci Land? Zašto mora? Ne znam, ja ne znam uopšte kako ste našli ljudi odavde, kojiš? Toliko li vi je golema penzija? Koliko vi je penzija? Ne znam. Prosečna. Ne, moji imaju... Tvoji koliko ima? Tipa 30.000, 35. Što ništa. Mislim, oni sa dve penzije ne mogu živjeti. 35.000 dinara? To je 300 evra. Mojim roditeljima su dve penzije, ja mislim oko 550 evra. Dve. Znači, s tim parama ne možeš da živi. Znači, imaš kuću, znaš, okućnicu, račune, hrana, lekovi, drva, razumiješ, znači, nema šanse. Nema šanse. A i to, ako pitaću ja njih sad kao Vučić, zašto me Vučić izgradio puteve kad će gore vam bude 400 dinara? Pa da se voziš biciklu? Da. Ja mogu se vozim u dvorište. Šta će mi put? Šta će mi put? A isto, znaš, ja kažem ti, ja ne mogu da provalim. Znaš, kad vidiš nekog čoveka, pričaš nešto s nekim, to ti se dešavalo sigurno. I ne možeš da provališ da li je lud ili bezobrazan. To je kod njega. Znaš, ja nekad mislim da je skroz lud, ali mnogo, tipa da mu nema spasa, a nekad mislim da je toliko bezobrazan, jer oni su prosto sad u situaciji kad više ne moraju se pravdi ni izrašto. Razumeš? Da. Evo ti ono šta je bilo, fale 2 snimka s one kamere naprotiv nam. Nikom ništa, bre. Onda, šta još? Ma ne znam, milion takvih primjera, dobro, samo malo, razumiješ, znači milion takvih primjera ima. Pa odgovornost, pa doktori, pa kupeni diplome, pa sve ono i isti bitke gi bijemo i mi ovdje. Odgovornost, znaš, za požar u Kočani, za sve. Oni se svi tako ponašaju zato što znaju da su zaštićeni. Razumiješ? Da su ti ljudi u Trsteniku se tako ponašaju što su uopće. Znaš, maltretiraju konobare, to nešto zna, kao sad, tipa ne baš, kao da su oni sad svi u toj stranci, znaš, bukvalno zlata vreme. A oni, znaš, skupili bagru, brate. Znaš, ali ljudi to, što kažu ti penzioneri, stari ljudi, koji su non stop pred TV-om gledaju te, da kažeš, prorežimske medije, oni veruju samo to što se priča. Znaš, ja se sećam ovog dede koji je gledao RTS i gledao samo RTS i koji se kleo u slob. I kad je pao sloba i onda kad je RTS kao izveštavao ono jedno vreme, kad su izveštavali objektivno, ja sad će dede gledao TV i onda gledao u nas i rekao, kako su me zajebali. Majke mi, i od tada više nikad nije glasao. Znači, od tada do smrti, tipa posljednjih 20 godina, nije čovjek glasao. Jer kaže, brate, kako su me zajebali. To je ono što smo pričali. Imaš 60 godina, nemate nešto taj glas. Imao si od 18 do 60, 10 izbora, znači 10 glasanja si imao. Ako si nešto promenio se, ako nisi, sad sedi kući. Da, ko za vozačku dozvolu, treba da proveriš i vid, sluh, intelekt, sve. Izađeš na glasanje, znači, s kim se graničimo, šta uvozimo, šta izvozimo, test opšte kulture i neki mali test inteligencije. Ako si položio, glasi. Ako nisi, dođi, brate, ti opet sledeći godin. Dobro, zato. Ili za 4. Zato i ti muneš na sve. I kad imaš vreme, obavezno izbaciš nešto. Znaš, Nemanja, to je mnogo znači. Imaš ti pratioci puno i u Makedoniju i svugde u svetu. I za to je dobar internet. I jedan od benefiti na ovoj viralno doba je upravo to. I
sviđa mi se što pitaš javno mišljenje da li treba da se objavi još jedan priručnik za Munem ili na Munem. Zato što ima prvi, ne li? Ima prva knjiga. Mislim, isto je, mislim, kao da kažeš, kolekcija mojih tekstova i kolumni neki koji sam pisao, sam tad radio još u medijima bilo. I čak si ima neke ilustracije, ta prva knjiga, mislim, koje nisam ja crtao, to ne mogu setiti koja, nije bitno. I onda skoro sam nešto počeo da se kao razmišljam, da li kao sad imam dosta tekstova, znaš, pa kao da spakujem to u još jednu knjigu i mislim da hoću. Sad ne znam tačno kad ću, ali mislim da recimo, ajde gledat ću tamo do jeseni, do zime da završim. Ti si kreator sadržaja, jedan izuzetni i upečatljivi i samo svoj. I Munem ti je nekako postao zaštitni znak. To si ga sam izmislio ili je neka uzrečica iz tvog kraja? To je uzrečica i tu sam moram kažem, to je pokojni jedan drug moj. Radili smo zajedno i onda smo, nas dvojica smo to stalno jedan drugo pričali. Znaš, jer smo na posle, onda svaki put kad prolazimo jedan pored drugog, pa smo onda krenuli drugim ljudima to nešto pričamo i onda se ja to kao preuzeo, tako da sad mi nekako kao malo, znaš, i uspomena na njega, zato što on umro pretprošle godine i onda sad mi je, znaš, kao, jer nas dvojica smo to počeli kao nešto između sebe, ali nismo mi izmislili, mislim, to je u našem tamo kraju, ima nekoliko varijanti tih. Mi smo Moravci, znači, onda tamo ima... Da, onda tamo Munete. Vuk Karadžić je bio kao, došao kod Moravaca, radio bi 200 godina, recimo. A sada si u Kumanovo, prvi put imaš stand-up ovde, u Makedoniji uopšte, ne li? I toliko mi je drago kakva vi beše noć u Kumanovo spa. To je nam je sponsor dobar i stvarno je dobro mesto i dobra hrana u Auru i svega smo u Gerilu, imaš nastup u Gerilu, podcast je posle nastup. Čega se bojiš u životu generalno? Ne pitam te za fobije, za zmije, ne, u život kakav je na Balkan. Pa, brat, tu možeš se plašiš čega hoćeš. Ne, sigurno se ne bojiš budućnosti. Glupost, zato što je to baš nezaustavljiva sila. To je kao, zato što ljudi su nekako toliko u tome 100%, da je, znaš, da je to opasno. Kako ti kažem, znaš kao one dosta religiozne ljude, ali preterano religiozne ljude, koje religija uči, to sad može da radi šta hoće, mislim, ne uči ih da može da radi šta hoće, ali ih uči da ona koja je uradio nešto loše, da ide i zatraži oprost i da mu se to oprašta. I on ide onda posle uradi opet, pa opet ide zatraži oprost. I oni ponavljaju taj, razumeš, znaš. I to je neka vrsta algoritma. Ko što je algoritam u kojoj živimo momentalno na napnatost, na neizvesnost, na sve. I postoji algoritam na glupost. Pa da, jer kao što imaš ljude koji su ti recimo ekstremno u religiji, tako imaš ljude koji su recimo ekstremno zagazili u glupost i da je, znaš, ne zna da je glup, ali je opasan. Baš je opasan. Ali ajde, to samo jedan čovek, nego je to su sad grupacije ljudi, razumeš, koji su opasne, baš su opasne po okolini. Jer ne znam, mislim, oni ne znaju šta rade, brate. Evo, ne znam da ste videli, to skoro je, evo ti bilo pre par meseci, ja gledam, ne verujem, brate. Oni našli neku bombu u centru Beograda. Ja znaš? I sad ti sad skapiraš ko će da dođe da izvuče tu bombu, brate. Znaš, da li će opet doći neko s kupljenom diplomom ili neko ko je to opet školovan za to. I oni su izvukli bombu, znači kao ništa se nije desilo, i kad se odveze, oni su stavili u pick-up da se vozi i tako sve. To ti pričam, znači on je opasan samo za sebe, neko sve. Postoji razlika između diletanti i amateri, ali ovo je, pa može da se kaže glupoća, nametnata. Čovjek koji ne zna da je glup, koji misli da je u pravu, razumiješ, koji misli da to radi, znaš, kao, znaš, u ime, ne znam, nekog partije, u ime, znaš, kao dobrobita društva, što nema veze s vezom. Partije, a u partije se pojavilo mnogo boštvo, ima mnogo bogovi. Pa to, ali jedan vrhov. I jedan vrhov. To ti je kao što ti ateizam sad pošteniji nego organizovana religija, ako tako gledaš. Jer ti sad, ako postoji Bog, ovakva organizovana religija, za njega veća uvreda nego ateizam. Jer ateista ništa ne radi u ime Boga. A ovi napraviš, brate, pičva u njegovi.
Pa da, u moment kad ste dozvolile lik kako Jovana Jeremić da vlada, ne kažem superiorno na medijima, ali prisutna je, to su ti algoritmi na glupost, što vogi nekoj dozvoluje. I to je, ne, da si prisutan je sve. U moment kad ste dozvolile jedan takav lik da vlada na medijum, da se pojavuje i svaka emisija da počnuje da budi bok s vama i onaj patriotizam, neću da ga kažem ni da je kvazi patriotizam, od tak nešto ne je u redu sa Srbiju. Nešto sa nas ne je u redu, zašto ima mnogo ljudi što gu sakav ovdeka i što gu gledav. Ima ljudi što dan ne može da ga započne bez Happy televiziju. Postoji takvi ljudi za koji što ja, ne možu samo da kažu da su glupi. Evo što ke kažemo samo da su glupi. I oni ke se uvrediv. I što posle? Zato što spomnuješ go religiju, Nemanja, ali u religiju ima, odnosno u Bibliju, ima neko izbrojaja deka 365 puta se pominje rečenica ne boj se. Znači za svaki dan. Zato sam te pitala čega se bojiš kad pričamo o životu. Ne boj se. Kako da se ne bojim kad vidim Jovanu Jeremić? Ja se bojim. Da je neke pravde... I znam da je to iracionalno. Bila neka čistačica, to je taj kalibar. I poviše me plaši njojni podržuvači. Poviše me plaši ovaj reporterka što vika na neku devojku kako se ti zoveš. Poviše me plaši nekoj što i na mene mi pravi, to je nesu obstrukcije. Pazi na Motofest. Kažu vati gu priču, ali mi su deka interesantna da gu ponovim. Ja sam moderator i sam domaćin na Motofest. I dovađa do mene lik, doktor od Niš i vika, ja se izvinjavam i molim vas, klečim pred vama. Ako možete samo da kažete ko ne skače, taj je ćac. Jer trenutno imam 2 u protestima studenta koji su jedan u Novi Sad i jedan u Beograd. I mi se borimo za bolju Srbiju. Hoćete li? Pa hoću, naravno, ne morate da me molite. Ja, Nemanja, nema više nikad da bidu moderator na Motofest. Zato što to se snima i tu i stranski službe rabotiv. Pa njihovi stranski službe rabotiv poviše nego naši što oni osuduju za ovo. Da li si za Amerikanci ili za Rusi, onoj pitanje. Ja nisam iz jedne iz druge. Pa da, ali razbiraš ga ko je? Ne, mislim, to je, kažem ti, to je, ali i vidiš, i to što pričam, znači Jovana Jeremić. Ne boj se. Ne, ali Jovana Jeremić i sve to, znaš, to su opet ljudi koji nemaju nikakav svoj stav. Razumeš, ona se tako ponaša zato što je trenutno pod šapom ove vlasti i što je to tako odgovara. Sutra se promeni vlast. I ona sad, ili će, ne znam, sad idemo poreklo imovine, ili će da joj kažu, slušaj, sad moraš da zakvačuna do grla i razumeš, on će kažu, dobro, nema problema. Nema ona stav svoj, nikakav. Znaš, što je Fiuk ovako, blesav. Ali, znaš, oni svi radi i sviraju onako kako im oni kažu. Znaš, to je činjenica, to sam siguran. Mislim, ovaj mali, onaj gnom s informera, on ne sme kaže ništa dok ne provere prvo sa njima. A da su samo oni, bilo bi dobro, ali u pitanju čitava mreža. Pa jeste, ali meni su oni Kolović. Meni su oni ti najgori. Znaš, najgori trovači. Sad ovo posle što ide, znaš, ti kao druga, treća ruka, četvrta, razumiješ, ali oni su najgori. Negde smo izgubili smisao. Smisao, da. The myth of a meaning, so lost and forgotten. Izgubi smo ga smisao ili smisao bi na nekoja precenjena roba. Što misliš? Nemaš više. Ne možeš ti da nađeš smisao u potoku. A svi krive sistema, to je tako Ne, ali to je kao apstraktno. To ti kao da ti sad hoćeš i zaroniš u potoku. Ne možeš, kako ćeš? Znaš, ti da bi imao smisao moraš imaš neku veličinu nečega, dubinu, širinu. A znaš što vikav, nekoj ljudi da bolje da zaroniš, pa makar i u potok i da se držiš, mi smo u stvari gnjurci. Mi mora da smo na dno, zašto govna su lakša i oni su uvek na površinu. Kao bolje zaroniš u potoku, pa koja je to logika? Ali u potok ne možeš. Ja niko život tako nisam razmišljao. Ja hoću brigati, znaš da imam nešto 100% ili na primjer, znaš, volim pijem jogurt. Ako ja nemam litar jogurta za doručak, neću ga pijem. Čašicu, malo to, šta, kao bolje roniš u potok, se jebi, brate.
Mislim, to je baš sviranje pilića. Da. Nema veze s vas. Ti da bi imao smisao, moraš da imaš nešto u čemu ta smisao može da stane. Znači, mora ima dubinu i širinu. Da. Razumeš, ne možeš da roniš u potoku, ne možeš da pecaš u buretu. Nema ribu unutra. Da. I ono, znaš, ima ti ne da nađeš smisao ako znaš da ga tražiš. Ali kao kolektivno, nema. A prvo treba da zagnjurimo u sami sebe i da ne se desi neko preobražaj. I kad kažem duhovni, ne mislim striktno na religiozni, nego mora da napravimo nekoj takav reset na sami sebe. Mora nekoj preobražaj i da prestanemo više da se vadimo deka sve smo mi, dok smo živi, sve smo niz nekoj tranzicijski period. Jeste, pa kao što imaš one ljude što ceo život su neka žrtva. Razumeš? Ja znam ljude koji ceo život, šta god se desi u životu, nikad nije umkrem. Da. Kao što, mislim, isto kao sad ovo nama što se dešava. Sveke stvari smo mi krivi, niko drugi, samo mi. Da. Znaš, ali to opet mora kažeš, dobro, mi smo, ja sad opet ne mogu, ja sad se nešto mnogo pravim pametno, ne pričam šta bi studenti trebalo da radili, šta ne bi trebalo da radili, kao prvo, uglavnom nisam u Srbiji, ja gledam da sam tamo, pratim, pomažem koliko mogu, razumeš. Dobro, ali neosporna je podrška što im gudavaš, ne mora da si tamo. Dižem glas jer hoću se zna na čiju sam strani, razumeš, i sve to, ali opet nisam ja taj koji sad ne učestvujem u tome svaki dan, ali kažem, znaš, kao nemate vi pojma. Mislim, znaš, ne ide to. Znaš, kao ti kažeš, mora čovjek prvo sa sobom da vidi šta je, ko je, kako je, gde je. Da vidi dok je. Onda, vrate, ti odatle, znaš, kao, vidi da li ti odgovara to što jesi. Ako ti ne odgovara, ti se onda promeni, a ako ti je super, šta je onda ima da ti kažem? Koliko ovakve teme obrabatuješ na stand-up? Zato što opšto je poznato, pošto gledamo, svi pratimo, neli svetski komičari, svi znamo koliko seks, politika, deka su najsuper teme za publiku. Koliko od ovakve teme? Politiku sam skoro ubacio. I to da kažeš možda malo, nekih tipa 10-15 minuta. Znaš, jer do skoro sam bio u ubeđenju koji ja se bavim komedijom, tu nema ništa smešno. Znaš, kao s jedne strane onda kao kažeš jebi ga, imaš, izvrneš malo stvari, pa ima smešnih stvari, mislim možda ih predstaviš da budu smešne. Ali kao skoro sam ubacio to, kažeš ti možda 15 minuta, a ovako izbegavam. Znaš, ja generalno izbegavam sa ljudima da pričam o politici. Nije da izbegavam, nego, opet ti kažem, sad, ti i ja pričam o politici, ali ti i ja smo istomišljenici. Da. I naš razgovor nema poentu. Jer ti i ja se slažemo u startu. Razumeš se, možda pričamo 3 dana o temama, ali džabe, jer opet ćemo odavde izaći ti i ja sa istim... Pa mene to džabe me interesira. Ali opet odavde će izaći ti i ja sa istim stavom, koji smo imali pre razgovora. A ti sad ovako da sedneš da pričaš, ili ja, sa nekim koji je čac, to već malo teže da ga ti, da mu promeniš. A ne možu, Nemanja, ja uopšte ne možu više... Ja kad sam doznala deka neko i od moji prijatelji, rođaci, to se samo pojača efekt od kako beše korona, neli, pa svi zatvoreni, pa policijski čas, pa imaš poviše prostor za razgovor. I ja kad vidu deka neko razmišlja kako ćaci, ne može više da mi bide prijatelj, a kamo li da ga vikam na podcast. Jasno je to. Čekaj, ali kako onda da se nadamo da će bilo što promeniti? Jer onda su oni, znači... Pa kako, možemo li da gi ubedimo? Ne možemo. Ali gledaj, znači njih pusti onda u njihov brlog, razumiješ? Mi smo ovo na nekoj našoj strani i vrate, opet tužna činjenica da svi živimo u istoj zemlji. Isti zakon važi za mene i za njih. Što najgore i nije, jer on može ga 3-4 puta napravi isti prekršaj, ja samo jedan. I onda šta? To je poenta, razumiješ, te moje priče. Kako od njih, razumiješ, da mu promeniš šta? A ne možeš da promeniš dok neko ne zezne televizor, da kaže. I onda će onda promeni stav, bez da što uopšte zamisliš toga medija. A što da pravimo? Pa ne znam. Mislim, ne znam. Ja sam rekao, to je taj IQ test pred glasanje i posle 60 godina nema ništa i ćao zdrav. A što misliš da ovije što ne ideš na glasanje i vika Fabe, sve su to isti? Što misliš za ti je... Ma ti su još gore. Ma to su, mislim. I ti su kao neutralni. Vrlo se dobro zna, razumiješ, na čiji su oni strani. Oni kao samo, ne mogu ja kao, znaš, ja lepo živim. To ne mogu da se ja bavim politikom. Pa lepo živiš zato što ti opet taj sistem ovako. A dozvoljavaš politika da se bavi sa tebe? Jest. Ne li? Jest. Da. Znaš, mislim isto kao, znaš,
ne mogu ja, brate, ženu bi kao, znaš, zaposlili uopšte. Mislim, to, znaš, pa kao isto što su, znaš, influenceri, razumeš, po 200, 300, 500 hiljada ljudi, umesto, znaš, da kaže nešto pametno, što nego, u stvari, ne mora kažeš ni pametno ništa, nego kaže, na primjer, ja sam na njihovoj strani. Znaš, i ne bre, oni kačijom kako putuju negde, razumeš, kako, ne znam, vidiš što je dobra, krema, što je, znaš, koga druže boli đoka, razumeš, za tu kremu, ti si još gori. Ali znaš zašto isto? To sam provalio. Na primjer, zato što ti ljudi takvi, on zna da ako se zameri sad vlasti i oni mu, na primjer, ugase te društvene naloge, on sutra može da se obesi, jer on ne zna ništa drugo da radi. Razumeš, njemu je to sve. Na primjer, ja imam društvene mreže, ali imaju posao. Ja imam svoj posao koji ne radim svaki dan sa 10 prsti. Da. Sa meni danas mogu da ugase naloge, bez sutra na posao. Znaš, neću da sedim i da gledam u sjevetu, da razmišljam da ću se obesiti. I kao šta ću reći. Da. Znaš, a oni su svesni da ne znaju ništa drugo da radi, da im je to sve u životu što znaju i što imaju. I kao, znaš, onda kao, ajde, kao da ne talasam, razumeš, da se ne bi zamerio nekom, jer kao mogu da mi uzmu to, razumeš. Sviđa mi se to, ne talasam. Pa to je, znaš. Pa to je. Neka kao čuti. Dobro je, mislim. Ima li nekoj poseban, da izdvojiš neko tvoji stand-up nastupi kude što publika je bila ili zgranuta, što kažete, ili šokirana, ili nije se valjda bojala da se smeje tvojim šalama. Rasistička, obrbotuješ ti teme za transhumanizam, za nešto što se dešava, što sakav da ni ga protne u naši udžbenici ovdeka za nije bitno da li je muško ili žensko, nema ti što da pitaš, to je tvoj drug, drugarica ili to je to. Nije više to, on ili ona, nego postoji li... Pa imao sam, gledaj, ja sam zajebavam se na tu tematiku, ali nisam imao, ja mislim, čekaj sad se setim. Nisam imao da neko kao reagovao. Imao sam neki kao par šala, tipa malo crni humor, znaš, gde su... Ne, smeju se ljudi, ali vidiš ima neko i kome baš onako, znaš, na granici je. Na granici. Ali to te kao to volkove, te sranje, trans, nije trans, razumeš, znaš, to je užasno smešno. Mislim, meni je smešno. Mislim, nije, ali mi je lakše da se smejem da se ne obesim. Mislim, što treba da budemo da ja mislim onda, znaš, ja sad trebalo bi, ne znam, da se recimo deklarišem kao Šveđan. Ne znaš, tako sam se ja rodio i u telu Srbina, ali da se ceo život osaćem kao Šveđan. I sad će tražiti državljanstvo. Što, ko će sad mene spreči da mi sad kaže ti nisi Šveđan. Tu je ista logika. Ista logika. Ja sam, znaš, rodio sam se, ne znam, u Kumanovu, ali mislim da sam debela Romkinja iz Beograda. To je to. Debela Romkinja iz Beograda. Tako sam ja isto mogu da kažem, ja sam se rodio u Čačku, ali mislim da sam iz Stokholma. I ja se osjećam kao da sam Šveđanin, dajte mi državljanstvo, dajte mi papire, dajte mi penziju, šta? Da, pa tako... To je posljedica ove kulture gde uče ljude da nekako ne mora se cimaš više ni za što. Razumeš, nego da ti sve te nekako tu. Ako dovoljno kukaš, daće ti. To je to. Kao na deca što plaču, dok mu majka ne kupi nešto. Dobro, promenila se komfort zona i sve, da. Isto ti je to, iste logike, razumiješ. Konformisti, oportunisti, otišlo sve u Honduras. Što kaže moj drugar Johnny, uvek mora da ideš linijom manje komfora. Ne otpora, nego komfora. Ne, da. Ja znaš, jer ja svaki put, to sam mislim i pisao nešto na tu temu. Znači, tipa, ne znam, za 8 godina sam promenio 3 pasoša. Misliš, puni su mi, razumiješ, pasoše zbog posla i sve, i stvarno sam svuda bio. I ja sam tek kad izleteš iz te zone komfora, razumiješ, vidiš gde si, šta si, kao možeš nešto da se malo promeniš i se nadogradiš. Jer sva mesta gde sam mislio da mi ima, nije me bilo nikad. Znaš, nije me bilo to, a mislio sam kao da mi je negde tu mesto. A negde gde sam došao, razumiješ, gde mi nikad, znaš, nema me ni u tragu nekom, sam se našao. Da li bi se pronašao sebe posle 10 godine, evo da kažemo, ili 15 godine, da ostaneš u Trstenik?
Pa gledaj, već negde tamo od 50. da. Da. Mislim da Trstenik dali Čačak, jedan od ta dva grada da. Beograd nikako. Pošto moji su u Trsteniku, ali mi je dedovina u Čačku i tamo sam porastao. I eventualno posle 50. da. Ali dobro, mislim to je... Ali do tak ima vreme da muneš, da munemo i još samo za kraj što... Ić ga neću pitanje što očekuješ od kumanovske publike. Ne si ti čovek koji što ima neki pregolemi očekivanja, prvi put si zapravo ovdekam, ali mislim da možeš da ga osjetiš duh na ljudi, mentalitet, ajde, isti nam je manje više. Pa ne, gledaj, mislim da se stvarno bude dobro, zato što vidim da je vedar. Ali možeš da osjetiš. Ne, vidi se da je vedar. Možeš da se prijemčiva publika. To je, imao sam, išao sam, recimo, znaš koja je razlika kada ovde uđeš u grad ili ne znam sad tu kad sam u lokalu i recimo bio sam na par mesta po Vojvodini, znaš, to su nešto opet tamo ljudi distancirani, povučeni, znaš, ovde je baš onako, znaš, kao, kažem ti, ti naši južnjaci srpski, razumeš, a ja sam tu negde tamo na granici, tako da to mislim da će to bude sve super. Da, će biti dobro, znači večer u Gerilu, a sada da munemo po jednu mastiku i da idemo da kupimo za Ljubiška mastiku. Može, ne smijem da se vraćam bez rakije. I neko je sirenje za gocu, sirenje i će kupimo neki proizvodi i će si projdemo, kako što kaže, će munemo. Može. Da, i će ni dojdeš pa, i će zborimo kad ke bude oslobodena Srbija i Balkan od ovija štetočine. Za 10 godina. Za 10 godina, možda se vidimo i u Trstenik da dojdemo. Hvala mnogo, Nemo. Hvala.